Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft, prezivljavanje. Dakle, ovo je 4. epizoda i sa mnom je moj brat Filip. Pićo, kaži nešto. Ćao ljudi! 4. godina. Evo ga, skeleton, yes. Mi treba njegova koš. Priđi slobodno, ne možeš. Neš, hoću malo mi gađe. Ovo šabane i gađene. I da ljudi, u današnjoj epizodi ćemo tražiti rude. To je to tražimo rude. Jeste. Da. Ej, bre, mogli smo... Kao da ti je uključeno na normalno. Nije. Mislim na dokosku. To je lepo. Stvarno lepo. I vidio sam imaš još negdje njivu. Gledao sam. Dobro, znam. Ali ne njivu. Tu imamo jednu ovdje. I ja sam, imao sam, ne znam, u prvoj, ne znam šta me ovo bije. Oh my god! Još mi on treba. Znači sve će mi pokvariš. Nemoj samo da mu prilaziš. Pa i neću da dok je u njivi. Mislim dok je pored njivi. Odvuci ga na drugo astrovo. Nemoj te podaraš dok je u vodi da bi mogo da ti priđe. Super, ako dobijem 2-3 baruta i njega imamo jedan čest, sećaš se. Da. Dođi nakon mi treba malo zemlja. Čoveče, samo dođi. Vidi ga. Nisam poučen. Da gubim? Ne. Če gubim vodu. Če da ti raznese ovo? Ne. Ako raznese, ćemo pravimo. Ali opet tu ti je najveća pšenica. Najveća. A taj budem ponakon. Možda mi nije ništa ne raznese. Kako? Da li to moguće? Pa sam ovakav pro. Slabo kaži. Idi tamo. Tu negdje si pašao njim. Mislio sam skloniti njim. Da, skloni se njim. Dobro. Mislim. Ajde da krenemo da tražimo rude. Je, glinda. Sad ću ne. Što ovo pravimo dvojice? Ne znam. A da, možemo da pravimo kao onaj blok. Kao prava cigla, znaš? To mi treba. Cigla mi treba. Sam bak. Nemoj mnogo. To, pošto nemam mnogo ih. Uvijek. Naša država je nula. Čekaj, kaži kako veš, gdje je sanj pravo? Daj da ti pokažem. Čekaj, više ne znam. No ne, sam ne da staj. Evo, tiriba. Op. Da, može to. Ali ako je samo pesak, može to. Jaj, nema ruda. Pravo što smo parčali. Šta, koliko sam F3, ovo sve otvoreno? Redstone, lapis i smadra. Ne mislim da nije to. A nije to, znam. Nego kao možda digdje kuće. Neki ugao. Pišite u komentarima ako znate. Ajde, sam pišite. Je, rudnik.
rudnik. Je, bazen. Fuck, ovo je more. Ovdje. O, Ugalj, konačno. Šta konačno ušli? Sad barem da napunimo stak ovdje. Neću tegde. Svako pokupi. Koliko može. Znaš koliko ti treba ugalj. Misliš kao da nisam vidio ovaj iron? Ne, seri. X. Ti imaš X-ray bez X-raya. Ne. Ima došli idući prvi. Ljudi, ajmo ako možemo barem do 10 subscribera da doguramo, znači hvala mi još 2 suba. I onda pravim specijalni video. 10 suba, može? Može. To nije nešto mnogo, ali opet. Prvi put snimam. Da. Prvi put snimam. Koliko youtubera ima na svetu? Pa. What the fuck? Imaš jedan kramp. Taj drveni. Imaš već kramp. Išao sam bez... imao sam kramp. Išao sam bez... Samo vam kažem, nikad ne idem bez drvita. Napravi nekoliko krampova da ne staješ. Pravi... Jednka. Rekao u prošloj epizodi je bolje da stavimo jedan drveni kramp. Jeste, rekao. I teo si, kad smo predstavili da snimamo, teo si da ostavim ovaj iron. Daj šopaj ovim krampom. Da ne bi trošio. Biće miksa, ali ne radi miksa i. Njega nema. Ima na verziji 1.7.2. Rakli smo to u preprošloj epizodi. Čekaj, gdje se biše gleda sad ovdje gore? Na kojoj sam visini? Ja brodim ništa bre ne znam. Ne gledam. Ja. Čekaj da vidim. Ne mi pojme na kojoj smo visini. Ti bre. Malo slatko. Iron. Možda gore. Pogledaj, iza sebe. I samo iron je uvići. Kopaj skroz do bedrocka. Iron! Ja, bože. Kopaj do bedrocka pa onda tražimo diamant. Pa onda tražimo 12 kockica iznad bedrocka. Ne 12 bre. Nego možemo i 13, na 15 bedrock da bude ispod nas. Bolo se više. Ugan. Već ga krene ga kopamo, nikad ne može da lajde. Da stanemo. Da stanemo. Ali dobro. Naš bilo izmeti. Da, nije baš mnogo. Kako može? Gdje redstone, tu su dijamanti. Već je pokvario kramp na palu. Znači nađemo možda isključujemo tras. Ovdje smo našli. Čist petkamo plus. Pravimo još 1000. Što je kukuruz Minecraft, to je bilo ekstra. Možda će da bude nakon nove verzije. Evo ga, bedrock, šta sad tražimo samo oko dijamanti se nađemo na dijamanti i eskućemo nas. Znači, ušću se. Opet ispod bedrocka, držite se bedrocka. Dobre. Čekajmo ja gdje... Ljudi ništa nisu vidjeli, zaboravio si baklju da stavljaš. Pa vidjeli nisu čorani. Ha? Ništa, da. Koji pa je moguće. Tu je lava. Znam gdje ćemo naći. Tu je DMD, pored lave. Ne moramo pored lave.
Dobro, ali iznad lave uvijek. Pored ove i Iznad. Kopaj ovim krampom da bi mogao da iskopaš dijamante. Ne znam šta mi nešto za mucke. Mucke. Aj, barem jedan iskoristiti. Pazi da ne padneš. Samo lava, nema ovdje nikakav rudnik. Možda ima kako. Možda bedrock. Samo lava. Evo ga, redstone, tu je. Ja se toliko i ne razumijem kako uzem taj redstone. Tu je DMD, još malo. Čekaj da isključavam jedno sranje. Duboko, moram uzeti redstone. I sad ću da ispečemo ovo. Ispečemo da kuhamo. Ajde dijamanti, molim vas, nemoj da mi kvarite sam. Njima sam ovako da kopam sam. Može tu. To. Nečega. Da li ima